U Jagodini danas počinje podela uskršnjih paketa socijalno ugroženim kao i starim građanima. Sa prvim čovekom Jagodine ovoga jutra razgovara naša Nataša Lazarević. Nataša, dobro jutro. Dobro jutro. Koliko građana će dobiti paketi i kakva je opšta situacija u Jagodini? Da li ljudi poštuju mere tokom vanrednog stanja? Srđane, dobro jutro iz Jagodine. Tako je, evo, u toku je pakovanje paketa, naravno, automobile koji idu u 52 sela na području opštine Jagodina i tamo će stanovnici najugroženiji, ali i stariji, dobiti pakete pomoći za uskršnje praznike. Više informacija, naravno, kao što si rekao, prvi čovek Jagodine ovog jutra za sve gledalce TV Prve. Kažete nam, neki gradovi nemaju novca ni za pakete pomoći penzionerima. Odakle vama novac stalno za neke pakete? Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Pa grad Jagodina je poznat po donatorima, da mi poslednjih 15 godina od donatora vodimo poljoprivrednike, penzionere, kulturno-umetnička društva, sportske klubove, prosvetne radnike, zdravstvene radnike, vaspitače. Obišli su više od 10 zemalja. Sve to donatora. I danas smo obezbedili donatore gde ćemo oko 3300 paketa podeliti. To su uskršnji paketi onima koji ne mogu da izlaze iz svojih kuća, onima koji su stariji, onima koji su bolesni i onima koji se nalaze na spisku Centra za socijalni rad. Ja želim da se zahvalim donatorima. Mogu da kažem evo i da pozovem ostale političare. Ja sam dao 100.000 dinara. Ratko Stevanović 100.000 dinara, Nikola Radosavljević, ne, pardon, Ratko 80.000, Nikola Radosavljević 80.000, Goran Milosavljević, načelnik Pomoravskog okruga 50.000 i da svi mi političari koji imamo malo više od običnih ljudi odvojimo sada kada je teško građanima Srbije i da im pomognemo da se solidarišemo sa njima. Da ne bude ta solidarnost samo kada je izborna kampanja, ali želim da govorimo o paketima i o današnjem danu. Siguran sam da će ovaj praznik, srpski najveći pravoslavni praznik, se razlikovati od ranih godina iz razloga što ova bolest i takozvana korona je nešto što plaši građane. A ja sam uvek bio optimista. I ne želim da im šaljem loše poruke i sad se zatvoriti, ne znam šta. Treba da se poštuju prava vanrednog stanja, odnosno obaveza vanrednog stanja. I siguran sam da ćemo iza uskršnjeg praznika veoma brzo da ispratimo koronu negde gore. Mislim da ispratimo u neku drugu državu. Tako da, jednostavno, kada je u pitanju grad Jagodina, mi smo uradili sve što smo mogli da uradimo. Ovo je četvrti put da nosimo prehrambene proizvode. Evo, tu su spakovani, već to možemo da prikažemo, dakle, da, koliko evo automobila, ali toliko volontera, pored donatora koji zaista svaka im čast, tu su i mladi Jagodinci, mladi volonteri koji takođe pomažu. Pa mi smo hteli da angažujemo one malo starije volontere, ali oni su u kući. Naravno da mladi volonteri, sve mi njima se zahvalim i da ih pozdravim. Znači, 26 automobila, danas je obići 52 sela i grad Jagodinu i svi oni koji su se javljali preko call centra na naše brojeve telefona, a ispunjavaju uslove da dobiju pomoć ili već ne znam kako ovo da nazovem, humanitarnu pomoć, oni će dobiti danas i sutra. A mi smo vršili i dezinfekciju svih ulica, svih zgrada i mi smo jedini grad u Srbiji, pošto je vlada dala preporuku da lokalna samouprava odluči da li će da radi zelena pijaca ili ne. Naša zelena pijaca radi non stop. Mislim, non stop. Nismo je zatvarali. Radi redovno, je li to? Radi redovno, da. I to je jedino mesto gde građani iz drugih gradova dolaze kod nas. Pa smo mi predlagali neki kao, ajde da zatvorimo, da ne mogu građani, odnosno Ćupričani, da dolaze u Jagodinu, pošto u Ćupri ima najviše zaraženi. To ja nisam čuo veću glupost u životu od toga i da sada zabranjamo nekom da uđe u naš grad ili da neko iz našeg grada ide u neki drugi grad. Naravno, to nisam prihvatio. Žao mi je onih čiji su najmiliji nastradali od ovog virusa, ali ja sam uvek govorio, ajde da mi pričamo o nekim lepim stvarima. Naravno, te porodice ne mogu da zaborave to što im se desilo, ali ima nešto se zove autosugestija. Ako vi gledate svakog dana, po celog dana, televiziju, i naravno, to je sad, tu su saveti lekara, umrlo onoliko, onoliko, vama 12. dana dođe da se sami spakujete,
uzmete stvari i kažete gotov sam, evo nešto guši me ili ne znam kašljuckam. Ta bolest se zove autosugestija. Pa šta da radimo, da ne gledamo televiziju? Kako da ne gledamo? Evo sad slušamo vas. Da gledamo, ali jednom dnevno, u tri sata, kada struka i da gledamo, naravno, da gledamo i predsjednika kad priča o ekonomskoj pomoći. Moram i to da pohvalim, da prvi put se desilo da Srbija ima neku ekonomsku pomoć, odnosno ekonomske mere i da privrednici koji zapošljavaju radnike prevaziđu ovu krizu koja, sam siguran, će trajati ne samo tri meseca. Zapamtite, ova kriza će trajati jedno, dve godine da se oporavimo i da se vratimo. I šta to znači? Danas, kada su u pitanju lokalni budžeti, mora da se prepakuju ti budžeti. Ne mogu više da članovi gradskog veća primaju plate. Ne mogu odbornici primaju dnevnice. Ako to u Jagodini već 15 godina nema, ne možeš ni ti sada, prijatelju, posle varednog stanja da kažeš aha, ja sam član gradskog veća, ja odlučujem tamo o nečemu i moram da primam 120.000 dinara neto svakog meseca. Verujemo da će taj model biti prenet da i na ostale gradove, da ćemo prevazići ovu krizu, da ove mlade ljude pustimo da idu, da nas ne čekaju. I da pozdravim Srđana i Jovanu koja ne radi. I ja mogu slobodno da pošaljem poruku Jovani da ona može posle ove korone da ide da bude direktor neke bolnice, jer je tako usavršila termine medicinske. Videli. Tako je usavršila termine medicinske. A Srđana pozdravljam. Srđane, skini masku kad si sam u studiju. Ne treba ti maska. Pa čak i rukavice ti ne treba. Ne treba da stavljaš ni rukavice. A vidim da vaše kolege su non stop na terenu i kolege iz drugih televizija. Pozdravljam novinare i pozdravljam sve medicinske radnike, lekare koji u ovom najtežem trenutku pomažu građanima Srbije. Ma hvala vam puno. Hvala vam svemu što radite. Evo i za vaš grad. Vidimo da će Jagodinci danas biti obradovani pred uskršnje praznike. Srđane, čuo si poruku. Pozdrav velike iz Jagodine. Skini masku, Srđane. Dobro, hvala. A ti, Nataša, molim te, reci svom sagovorniku da on mora da stavi masku zato što ima dosta ljudi oko njega. Hvala ti, Nataša.